Po 15. put predstavnici grada i gradskog saobraćajnog preduzeća prvacima su poželjeli srećan početak škole, a tom prilikom za njih su pripremili bogat program koji su upotpunili mađioničari. Tokom manifestacije deca su mogla da se opuste, ali i da nauče da je najveći gradski autobuski prevoznik uvek tu za njih, kako bi lakše i bezbednije stigli do škole. Sudeći po reakciji okupljene dece, taj polazak im ne pada teško. Deca su vesela, raduju se što kreću u prvi razred. Takođe, smo razgovarali s njima o tome kako GSP može da im pomogne da lakše stignu do škole i šta će sve GSP i grad da uradi, da lakše, bezbednije mogu da se dovezu do škole i da svoje prve dane i kasnije u toku školovanja provedu na pravi način. Govorili smo o tome da moraju i oni mali napor da ulože da čuvaju sa autobuse, a mi ćemo dati sve od sebe da autobusi stižu na vreme, a i da budu ekološki prihvatljivi, jer je važno da naše nove generacije koje dolaze na čelu sa njima, da njima ostavimo zdrav i lep Beograd. Ispred Starog dvora mogli smo da vidimo razvojni put autobusa. Od onih koji su Beograđani prevozili pre više od pola veka, do modernih elektro i minibuseva koji su svakodnevno na ulicama Beograda. U narednom periodu ćemo nabaviti 80 električnih autobusa, što je veliki doprinos našoj zaštiti ekologije i unapređenju životne sredine. Još jednom, poželjeli smo đacima srećan početak. GSP je takođe poželeo srećan početak školske godine i dao svoj doprinos da im ova školska godina prođe na što je moguće lepši način. Sigurno je da u narednom periodu moramo napraviti značajan doprinos oko funkcionisanja gradskog saobraćaja. Ovo je jedan od prvih koraka. Bavit ćemo se time i narednih meseci, narednih godina. To je proces, ali je cilj da u ovom periodu i ovom mandatu napravimo značajan doprinos i da svi građani Beograda osete da gradsko saobraćajno preduzeće i taj transport funkcioniše bolje. Nabavkom novih vozila GSP će nastaviti da se modernizuje na veliko zadovoljstvo sugrađana, čija će svakodnevna vožnja ulicama glavnog grada biti znatno prijatnija i udobnija.